Dobroveče, dragi gledalci. Večeras je moj gost nekog koga sam danas upoznala. Ja obično svoje goste poznajem, upoznam ih ranije, doznam svašta o njima, ali ja ovom svom gostu svašta znam, a danas smo se tek rukovali. Postoji jedno čudno mesto na internetu, zove se Facebook. Na njemu ima svega i svačega i svakojakih likova. Međutim, ponekad se sretnu neki ljudi sa nekim ciljem zajedničkim, a zajednički cilj mog gosta i mene je u stvari nekakvo spasenje planete i svekolikog života na Zemlji. Dakle, postoji jedna grupa koja pretenduje da se spoji sa Greenpeace Internationalom, a postoji neka druga grupa za prava životinja na kojoj sam ja administrator, a također sam administrator na ovoj grupi za Greenpeace. I tako se mi pronađemo, zato što moj današnji gost u stvari pokuša da stupi s nama u kontakt, jer on je ni manje ni više bio lekar na brodu dve sezone na tom pravom pravcatom Greenpeace-u koji svašta radi i bori se istinski za očuvanje života na ovoj zemlji i života same planete. A on je inače lekar, dermatovenerolog. Dermatovenerolog je bio moj deda. Ja jako volim tu vrstu lekara, a zašto, o tome ćemo pričati kasnije. Moj današnji gost, Nenad Dostavić. Kako si? Fenomenalno. Moj deda je bio dermatovenerolog, studirao je medicinu u Carskoj Rusiji i sećam se da je moja mama, koja je bila prava dama sa šeširima, odlazila kod njega u posetu i onda onako u rukavicama otvara kvakom vrata. To je bilo u George Washingtona u onoj klinici, a portir joj kaže: sine, to se od kvake ne dobija. I to je bilo tako interesantno, jeste. Ti si, dakle, lekar. I otkud to da se jedan lekar, dermatolog, dermatovenerolog, nađe na brodu Greenpeace? Ovako, brodovi, jedrenje, ronjenje... Ajde prvo da objasniš gledalcima šta je to Greenpeace. Pa Greenpeace je međunarodna organizacija koja se bori za zaštitu planete, odnosno za ekologiju uopšte. Ali ne na običan način. Ne na običan način. Oni su prilični divljaci. Ne, oni nisu divljaci. Oni se jednostavno bore... Oni se bore na jedan veoma specifičan način koji se zove confrontation with non-violence. Znači, moraju da se konfrontiraju, ali ne na nasilnički način. Znači, oni se konfrontiraju tako što postavljaju svoja tela i svoje živote između nekog izvora zagađenja ili između neke sile, kao što je policija, vojska i tako dalje, i planete koju treba da zaštite. Naime, to je sve počelo 1971. godine kada je američka vojska trebala da izvrši nuklearnu probu na Amčatki. I jedna grupa tadašnjih hipika iz Vancouvera je sela i brainstormingovala u principu kao šta sad mi da uradimo, da li mi to možemo da sprečimo. I došli su na ideju kao pa ajde da probamo da iznajmimo jedan brod. Iznajmili su mali ribarski brodić koji se zove Philus Cormac i otišli su na mesto gde treba da se uradi nuklearna proba. Naravno, obavestili su sve medije kao mi idemo tamo, pa oni nek pucaju ako smeju. Ubiće nas 12 ili koliko ih je bilo na brodu i kao to je to. Jednostavno, američka vojska pod pritiscima medije to nije smela da uradi nuklearnu probu. Naravno, oni su tad spasili gomilu nekog marine life-a, kako se to kaže, neke foke, albatrose i tako dalje. Sad, mislim, te podatke možete naći na internetu, postoje tačno, znači koje su se životinje sve gnezdile i razmnožavale na tom ostrvu. I koje su životinje spasili. I koje su životinje spasili. U krajnjoj liniji doveli su do toga da na tom ostrvu prekinu sa izvršavanjem nuklearnih proba. Na tom arhipelagu Amčatku su vršene stalno nuklearne probe u to vreme. A druga interesanta stvar što se to mesto nalazi na mestu gde postoje tektonski rasedi, tektonski poremećaj. Tako da su te nuklearne probe mogli da deluju i u smislu stvaranja generisanja nekih zemljotresa i tako. Ali dobro, prave se druge nuklearne probe i opet se pomera... Pa mislim, sada trenutno kako stoje stvari oko tih nuklearnih probe, jedine koje su dozvoljene podzemne nuklearne probe. Pa da, ali to je opasno. Pa naravno, mislim to. To pomera od sedište zemlje. Da. Ne, nisam dovoljno stručna. Ono što sam ja doživjela u Parizu, ja sam išla u operu
I odjedan put se pojavila ekipa Greenpeace-a. Oni su bili u tim majicama o kojima smo pričali dok smo se vozili vamo. Da, oni su bili specijalno obučeni i oni su sa tubama i velikim onim flašama kečapa isprskali sve skupocene bunde svim damama koje su išle u operu. I to je bio skandal. Oni su onda zbrisali. To je bilo tako neočekivano. To se tako neverovatno dogodilo. To je bila jedna od neverovatnih akcija. Ja sam to naravno podržao. To baš ne znam koliko sadašnji Greenpeace podržava takve akcije. To baš nešto nije toliko baš u stilu Greenpeace da se na taj način konfrontira. U principu oni se više konfrontiraju sa nekim od zagađivača, kitolovaca i tako dalje. U principu šta je mene oduševilo? Šta je mene oduševilo? Recimo, na Severnom polu je bilo lovljenje beba foka za krzna. Znači, foke kad su bebe imaju jako skupocenu krznu. Znam, da. I onda se love te bebe foke. I onda su oni uzeli neke spreve, neke farbe u sprevima. I onda su išli po Severnom polu, jurili bebe i farbali ih. I to je za uvek, jel? Da, sad to krzno više ne vredi ništa. I ostale su ofarbane bebe. Pa da, su ostale žive. Dobro, a šta oni rade po pitanju ovog strahovitog ubijanja delfina? Pa imaju... Sada u Greenpeace-u postoje određene grupacije. Znači, postoje... Greenpeace se podelio, nije više jedinstvena organizacija, nego ima više sekcija u Greenpeace-u. Znači, postoje sekcija koja se bavi šumama, deforestacijom, globalnom klimom, globalnim otopljavanjem, nuklearnim programom, razoružavanjem i okeanima. Znači, ta sekcija koja se bavi okeanima, znači, u okviru nje su kampejneri koji se bave kampanjama za delfine, za mreže. Dakle, oni se ne bave životinjama, drugim životinjama. Pa, bave se u okviru zaštitama. Ali taj deo Greenpeace-a koji se bavi životinjama je prešao sad u druge organizacije, pošto je Greenpeace postao jedna glomazna i velika organizacija. Onda mora da preusmerava i resurse i ljudstvo. Tako da, recimo, moj prijatelj Tolga Temuge, to je interesantan patolog Turčin koji je rođen u Peći, on je bio dugo vremena generalni direktor Greenpeace Mediterana. On je sad prešao, recimo, u deo neku drugu organizaciju koja se bavi migriranjem ptica i radi zaštitu ptica i sarađuje i dalje sa Greenpeace-om, normalno, ali ne radi više za Greenpeace, mislim, radi za drugu humanitarnu organizaciju koja radi na zaštiti ptica, ali radi tesnu saradnju sa Greenpeace-om. Onda, recimo, ima World Wildlife Fund, one WWO organizacija koja isto tesno sarađuje sa Greenpeace-om, ali u principu sve zavisi od članstva, od godina, od trenutnog ustrojstva, ljudi koji rade, ko kome kako odgovara. Znate kako, na zapadu je život mnogo dinamičniji. Nešto što vam u jednom trenutku odgovara, sutradan ne odgovara, ljudi se menjaju, društvo se menja. Da, ali postoje neka ogovaranja i kažu da je u stvari Greenpeace jedna politička organizacija. Ne da je politička, to je jedna ovako vrlo špijonska organizacija. Špijonska organizacija. Da, mislim, tamo možete naći, recimo, moj dobar drug sa Greenpeace je bio u okviru rata u Bejrutu, glavni čovjek za komunikacije u CIA. Znači, onda, recimo, čovjek koji je bio kapetan nuklearne podmornice, odnosno prvi oficir stroja ruske nuklearne podmornice, došao da radi za Greenpeace. Tako neki likovi oficir... Znači, to se ne krije, to je istina. Pa ne to, nego, mislim, sad ono, šta je, ko je, kako tu, to, da li je istina ili nije istina, to je moje viđenje stvari. A to je i manje bitno... To je postala jedna multinacionalna kompanija. Ali u svakom slučaju se bori za očuvanje života na zemlji. Ljudi koji žive i rade u Greenpeace-u su počeli da pričaju kao tu više nema onog stila života i one priče sa početka Greenpeace-a kada je to bila grupa hipika koji se bore za mir i ljubav u svetu i to nego je postala multinacionalna korporativna organizacija koja samo misli kako će da namakne što više para, uz to boreći se naravno za svoje ciljeve, jer ciljevi su pre svega ono zašto Greenpeace postoji, ali duh Greenpeace-a je sve taj
neki koji je bio na početku, se gubi u celoj. Da, meni je žao što nemamo snimke i što nemamo fotografije. Pa ja imam fotografije, ja imam fotografije ovde na stiku, na memory donesu koje sam ja snimao dok sam bio te dve godine. Ima dosta fotografija koje se mogu naći na internetu, nije to nikakav problem. Mislim, do toga se može doći. Da, ono što je interesantno, ono što je interesantno meni je to kako si se ti kao Srbin, jel da, našao na tom brodu Greenpeace-a kao lekar? Pa našao sam se tako što je moj drug Srbin, Beograđanin, pre mene radio 7 godina na tom brodu. Kao lekar? Znači, on je ono vreme kad je počeo rat u bivšoj Jugoslaviji dobio poziv za vojsku i kao čovjek neki hipi stremljenja na stranje koji ne želi da se bori protiv nikoga, pogotovo protiv Hrvata, sa kojima je onih hipi koloniji na Mljetu se družio godinama i ono, imao gomilu dobrih prijatelja iz Hrvatske, ja sam trebao što idem tamo da pucam na Hrvate, mislim, ono, glupost, ili na Slovenci, ili na ovoga, ono, dobio poziv za vojsku, otišao, živi Amsterdamu čovjek. I tebe preporučio. I on je tamo godinama živeo, dobio amsterdamske vlade, socijalnu pomoć, stan i sve ostalo. I sad tamo tražio posao, našao je posao u Greenpeace-u, pošto oni nisu tražili ni nostrifikaciju, ništa, tražili su znanje engleskog, nisu tražili znanje holandskog, što je isto vrlo teško za lekara naše kad ode u Holandiju da nađe posao holandskog, je dosta težak za učenje i za savlađivanje do tog nivoa, da vi možete kao lekar da se zaposlite u Holandiji. I on jedno su 7 godina plovio po svetu, za tih 7 godina mi se stekao prijatelje stvarno po celom svetu. On bio i na severnom i na južnom polu. Ono, mislim, jako se lepo provodio. Plate, da vam kažem iskreno, nisu neke, smešne su kakve su plate lekara u Holandiji i na zapadu. To se više smatra kao neka nadoknada za volontiranje. I onda si proveo na brodu kontinuirano neki period. Da. Prve godine 4 meseca, druge godine 3 meseca. U kontinuitetu? Da. I šta ste radili za sve to vreme? Pa za sve to vreme rade se kampanje i akcije. Znači, glavni čovek kada se radi kampanja je kampejner. Znači, to je čovek koji organizuje neku kampanju. Znači, ja sam bio u okviru kampanja, prva kampanja mi je bila kampanja koja je se odnosila na ilegalno sečenje drveta u Amazonu. Znači, deforestation je taj deo Greenpeace-a koji se bavi ilegalnim sečenjem drveta. Kampanja u okviru tog dela Greenpeace-a za deforestation je bila illegal timbering in Amazon. I šta se radilo? Radilo se da su ljudi bili poslati iz Greenpeace-a u Amazon da prate drvo koje je ilegalno sečeno. Znači, tamo su pratili koje je drvo ilegalno sečeno, gde je ukrcavano na koje brodove. Znači, ti brodovi kada su stizali u Evropu, mi smo pratili u koja pristaništa treba da istovaruju svoje drvo i da blokiramo istovar te robe u te luke, tako što smo slali svoje penjače na te brodove koji bi blokirali, vezivali su se za dizalice i onemogućavali istovar te robe. Da, ali šta to znači onemogućavali istovar? Zašto nisu onemogućili seču šume? Pa... Znate šta, u Amazonu onemogućiti seču šuma, to je jako teško. Zato što onaj ko seče šume u Amazonu, on seče ne samo državne šume, nego seče i privatne šume. Ti ljudi koji seku šume u Amazonu su ljudi koji imaju jaču vojsku nego što je brazilska vojska. Znači, ti ljudi su toliko jaki i ne prezaju da pobiju cela domorodačka sela, a ne pojedinci iz Greenpeace-a. A Greenpeace-ov princip je da je konfrontacija neagresivna. Znači, ne možete vi neagresivno da idete protiv nekog ko ne preza ni od čega i spreman je da vas ubije na keca, što kažu u Kvenciji. To je drvo sečeno i sad je trebalo da ima neku svrhu i Greenpeace preči da... Ne, sadite sad ovako. To drvo stigne i to drvo treba se istovari. I onda sad Greenpeace tu napravi akciju, privede medije i traži da onaj ko je uvezao to ilegalno drvo treba da odgovara. Razumete, i dok se situacija ne raščisti, nema istovara drveta. Znači, onaj ko je ušao u priču, ko je angažovao brod, ko je angažovao luku, treba da plati kaznu i dok se ta kazna ne plati, a aktivisti Greenpeace ostaju tu zavezani i
u principu mora da dođe policija da ih odveže, da preseče lance. I onda će neko razmisliti ponovo da li će seći šumu. Da li će pristati na to da uveze. Recimo, mi smo imali takav uspeh da su u tu ilegalnu seču i uvoz tog ilegalno sečenog drveta bila umešana dva ministra Portugala. I morali su daju ostavku. Znate, to, ja ne znam, šta bi trebalo se desiti u ovoj zemlji Srbiji da dva ministra daju ostavku. Ali ja mislim da će doći trenutak u kome će morati svi koji su prekršili zakon ipak da plate. To bi bilo divno. Bilo bi divno, da. Pa, eto, možda je ova emisija, možda je ovaj naš razgovor, začetak nekog Greenpeace-a u Srbiji. Ja se nadam. Mislim, put je ovakav. Da bi ostvarili Greenpeace u Srbiji, mi prvo moramo da napravimo neku našu organizaciju sličnu Greenpeace-u koja radi po standardima Greenpeace-a. Prozovimo je bilo kako, nema veze. I kada Greenpeace vidi da mi imamo takvu organizaciju koja ima svoj prihod, koja može da stoji na vlastitim nogama i koja je spremna za saradnju sa Greenpeace-om, tog trenutka mi možemo Greenpeace-u da pošaljemo zahtev da se učlanimo u Greenpeace po sistemu. Mi imamo toliko i toliko prihoda godišnje. Znači, procenat od našeg prihoda se plaća u centralu Greenpeace Internationalsa po sistemu kao i sve ostale zemlje. Znači, mi skupljamo dobrovoljne priloge za našu organizaciju. Naša organizacija se više neće zvati Zelena Srbija ili bilo kako, nego će se zvati Greenpeace Srbija i mi ćemo na konto toga plaćati 10 ili 20% našeg prihoda od naših članarina u Greenpeace International, kao što rade i sve. Da li ćemo onda imati prava da zahtevamo da neki ministar bude smenjen ako bude uradio? Da vam kažem, mi to imamo pravo i ako napravimo organizaciju koja se zove Zelena Srbija, isto tako, imamo pravo da kopiramo metode Greenpeace-a ovde u Srbiji bez ikako. Čak imamo pravo i na ne non-violence confrontation, imamo pravo i na violence confrontation ako želimo da našu organizaciju postavimo po takvim principima. Znači, da bi ušli u Greenpeace, naša confrontation mora bude non-violent. Postoje organizacije u svetu slične Greenpeace-u koje primenjuju violent confrontation. U kojim sve zemljama postoji Greenpeace? Pa, postoje trenutno, zadnji put kad sam bio na internetu, bila je 41 nacionalna i regionalna organizacija. Znači, međutim, Greenpeace International je imao od tog dela koji se uplaćaju u te nacionalne i regionalne organizacije, znači od tih članarina, je imao prihod od negde 120 miliona dolara godišnje, neke 2000-2001 kad se ja radio. Ali recimo, vi da vidite kako je organizovan Greenpeace Nemačke ili Holandije, ne znam, nisam bio u Greenpeace u Amerike ili Kanade koji su još jači, ali mislim, to je da ne poverujete. Mislim, oni ljudi prave svoju struju, imaju hangare u kojima imaju sve od helikoptera do podmornice. Mislim, šta god vam treba, može. U Greenpeace-u nemački akcioni koordinatori, znači to su ljudi koji organizuju akcije Greenpeace-a, imaju otvorene račune, tad su imali 200.000 maraka. Znači, šta god treba, on ima karticu i sve što potroši do 200.000 maraka, nema problema za potrebe akcije, ne mora nikom da pravda. Da li to znači da je Greenpeace, recimo, u Nemačkoj zaveo red i da se tamo čuva taj deo planete? Pa ne može niko da zavede red, znate, mislim, red je u ljudskim glavama. Ali je doveo, mislim da su postavili mnogo da se neke stvari u tim ljudskim glavama promene. A to je ono najvažnije, znate, ne možete s polja dovedete nikakvu silu koja će se to da zavodi red. Znate, ali promeniti stvari u ljudskoj glavi, to je već ono velika stvar. A šta bi onda mi imali od toga kada bismo imali svoj Greenpeace u Srbiji? Pa, sad ono, da bismo imali nešto u principu, imali bismo sigurno nešto što bi, znate kako, kažu ono, to sam nedavno ponovo čuo posle dugo godina, kaže, pozitivne misli generišu pozitivne događaje. Da. Odavno nisam čuo i upadnem na neki skup o prirodnoj ishrani i onda čovjek mi tresne ono u lice, ono što sam davno, davno čuo, ali istine. U principu, širenje pozitivnih misli, pozitivnih ideja, okupljanje ljudi sa zajedničkim ciljevima, zajedničkim stavovima, mislim, to neki moment iz 60-ih još, ali mislim, to ono što se izgubilo, ovo sve danas je postao
ono ide u jednom totalno pogrešnom pravcu. Mislim, niko se više ne bori za prave ciljeve, za prave stvari. Ljudi razmišljaju na totalno pogrešan način. Krajnje vreme da neko ustane i kaže dajte ljudi, treba nešto se promeni. Da li ste bili jedini lekar na brodu? Da. A koliki je to bio brod? Pa brod je bio 50 i nešto metara i brojao je od 19 do 50 ljudi. Zavisi od situacije. Znači, u najmanjem brojno se je bilo 19 na brodu. A zašto dermatovenerolog na brodu? Pa ja sam, inače, prvo završio specijalizaciju iz sportske medicine. Tako da, više sam zbog toga bio na brodu. I zbog medicine rojenja kojom sam se bavio. A nije bitno, mislim, taj posao može da radi i više medicinska sestra, odnosno medicinska sestra ne mora... Šta to znači medicina rojenja? Pa to je medicina koja se bavi i proučava fiziologiju rojenja i ono, organizam kako se ponaša i kako deluje pod povišenim pritiskom uslovima, pod vodom i tako. Duga priča. Znači, vi ste i sportski lekar. Da. Pa ne, mislila sam zato, kao povezala sam kožu sa time što si stalno na brodu, što si izložen. Ne, nema to veze, nema to veze. Njima treba bilo kakav lekar, čak i sestra dovoljno. To se u stvari čak i ne zove posao lekara, to se zove doktor deckhand, či doktor mornar. Ono, posao je, ako nešto, ne daj Bože, zatreba, imamo doktora na brodu. A taj doktor u slobodno vreme se bavi ribanjem palube, i ostalim poslovima. S tim što svi oni doktori ostali koji su radili na brodu su uglavnom nalazili i smišljali neke doktorske poslove, ali ajde da radimo analizu zdravlja ovih ostalih. Mi je bilo mrsko da ribaju palubu i ja sam uvijek tako nosio neke šrafcigere po palubu, bavio se to što volim da radim tako majstorske poslove. I zato su me ostali mornari valjda i volili toliko. I brinuo sam se o hladnom pivu, to je bilo važno, budu od hladnog piva. Dobro, i za sve to vreme, prve godine i druge godine, osim te akcije u šumama Amazona... Ne, to je bila prva kampanja, to je bila prva kampanja. Posle te prve kampanje, onda smo bili na drugoj kampanji, to je bila Toxic Tour of Mediterranean. Znači, to smo išli po celom Mediteranu i bavili smo se problemima zagađivanja Mediterana. Znači, Greenpeace Mediterana u to vreme obuhvatao više malih zemalja koje nisu bile spremne da naprave svoje Greenpeace, nego su sve bile ujedinjene u Greenpeace Mediterana na Malti. Tad je to bila dobra prilika, recimo, da Crna Gora, odnosno Srbija i Crna Gora uđu u Greenpeace. Međutim, ljudi iz Crne Gore su došli u Greenpeace i rekli, velju, mi smo ekološka država, mi moramo ući u Greenpeace. Ovi su nam govorili, ma kakva ste ekološka država, vi ste kriminalna država, mi nećemo znao da imamo posla. I oterali ih na svoje mesto. Jednostavno, takvu sam ja priču čuo sad, ne znam koliko je to legenda ili istina, oni koji znaju, prepoznaće se u toj priči. Ja sam je čuo, pa prenosim kako sam je čuo. Otprilike, na neki lepši način, verovatno, Greenpeace mogu čak i da se preseli u Crnu Goru sa Malte, pošto oni na Malti za pare koliko plaćaju prostorije koje iznajmljuju na Malti da bude Greenpeace Mediterana, za te pare su mogli da privatizuju pola Crne Gore. Mislim, pošto je Milo tamo plaćao ono što je plaćao kad je plaćao. Za te pare su i ovi mogli da plate bez problema. Doduše, i pivo, koliko se troši piva na Greenpeace-u. Puno se troši piva? Pa pivo se troši, mislim, to je pravilo na brodu, do 5 sati se ne pije pivo, posle 5 sati se... Napiju mornari. Ne, tamo je pivo na crtu, ono, znate, to su tropske vrućine, mislim, uglavnom je ono, nema napijanja, znate, ali pivo je malo, ono, 3 deci... Dobro, ljudi koji su u tom Greenpeace-u, je li tako, ljudi sa kojima si bio na brodu, to su ljudi koji se bave samo time, to nisu ljudi koji imaju neka druga zanimanja, pa ovo rade s vremena na vreme. Ne, tamo je posao. Tu imate galeriju nenormalnih likova koje vredi upoznati, po svaku cenu. Recimo, jedan od likova sa Greenpeace-a, bivši direktor Greenpeace Mediterane, poznati turski glumac iz bogate turske porodice, Erkut Ertürk. On je
kao vrlo mlad, recimo mogu ga porediti sa Andrejom Miloševićem, kao vrlo mlad je postao tako poznati fancy turski glumac, glumao tako nekim turskim sapunicama, vodio neke reality showove, i shvatio ono kao šta će meni pare, šta će meni popularnost, šta će meni svi te lažni prijatelji, kao svega toga sam se naživao do svoje 25. godine, i kao ono, idem ja kao negde da steknem prave prijatelje i da putujem i da se provodim, i prijavio se kao volonter da radi u Greenpeace. Ono, znači, idem da radim za džabe, da mi se ništa ne plati, idem da se borim za dobrobit planete, kao ono, kao totalno, ono, ladna srca, kao pare mi ne treba, imam pare, nasledio sam toliko, zaradio sam i više nego što mi treba, i šta sad više, ono, kao, nemam potrebe za tim, idem kao to da radim. I počeo kao volonter, znači, neplaćeno da radi, onda se pokazao, pošto dečko stvarno, ono, hiperinteligentan i super čovjek i sve to, pokazalo se da se razume u vanbrodske motore, znači zna da popravi ovako, ono, bilo koju mašinu, ono, vanbrodski motor. I onda kao, ajde, kad već znaš što da radiš, što bi radio kao volonter, nama trebaju, ono, kao, zapošljavamo ljude da rade taj posao, popravi vanbrodski motor, hoćeš da radiš to za pare, pa kao, ajde, što da neću, mislim, kao ćete me platiti, ono, ajde. Onda je radio godinama kao inženjer za vanbrodske motore, onda ovaj Tolga koji je bio Turčin isto, te što je rođen u Peći, on kad je ostavljao posao direktora Greenpeace Mediterana, kad je trebao predložiti svog zamenika, on je ladno predložio Erkuta da on postane direktor Greenpeace Mediterana. I ovo je do pre dve godine, znači četiri godine, pre šest godina, pre dve godine, bio direktor Greenpeace Mediterana. To su neke podaci koje sam ja preko Facebooka saznao. Dobro, znači ljudi koji rade u Greenpeace-u su tu baš zaposleni, to je njihovo zanimljivo. Ima ljudi koji su zaposleni u Greenpeace-u, ali se sve, uglavnom, najveći posao Greenpeace obavljaju volonteri. A ko finansira Greenpeace? Finansiraju privatna lica svojim dobrovoljnim prilozima i članarina. Znači, u Nemačku je najmanja članarina u vreme kad sam ja radio u Greenpeace-u bila 50 maraka. Mesečno? Znači, godišnje. Godišnje. Znači, vi birate visinu svoje članarine, prijavite se, oni vam pošalju jedan pamflete i zaokružite koju nivo članarine hoćete godišnje i sad svaka od tih članarina donosi neke benefite. Recimo, za 50 maraka godišnje vi imate neke 4 godišnje izveštaja, 4 puta godišnje dobijete neki list papira na kojem piše koje sve akcije Greenpeace uradio, šta planira da uradi, šta, znači, to je to. Znači, ne finansiraju države Greenpeace? Ne. Napravićemo za trenutak pauzu zbog reklama. Kuća koja štedi energiju. Izgradnja za samo 16 dana. 100 godina garancije. Niskoenergetski objekti Logland. Uštedi gradeći, zaradi stanujući. Do Beča? Može. Do Zlatibora? Može. A na Crnogorsko primorje? Može i to. I to svakog dana. Putujmo sa Fenix Toursom. Udobno. Bezbedno. Prijatno. I svakodnevno. Fenix Tours za vas. 444-622. Zeitgeist. Le temps. Dakle, razgovaram sa Nenadom Dostanićem, dermatovenerologom i čovjekom koji je dve godine za redom u određenim periodima bio na brodovima Greenpeace-a i u akcijama Greenpeace-a. Pričamo o Greenpeace-u i maštamo o tome da možda jednog dana to postoji i u Srbiji, u našoj zemlji. Da li postoji Greenpeace u nekoj od naših bivših republika? Pa, ta ideja je postala mnogo pre nego što se ja zaplovio na Greenpeace-u.
Naime, od jedne aktivistkinje Greenpeace-a iz Engleske, muž, da li je on Hrvat ili ona Hrvatica, pa je udata za jednog poznatog Greenpeace-ovog aktivistu. Oni su hteli da napravi Greenpeace u Hrvatskoj koji bi bio za ceo region. Pa nešto u Sloveniji, valjda, postoji neka ekološka organizacija koja je uradila već neku saradnju sa Greenpeace-om nešto. Znači su oni već na putu dobrom da naprave neku vrstu Greenpeace-a. U Austriji postoji Greenpeace, u Mađarskoj postoji Greenpeace. Dobro. Znači, taj put je, kad postoji neka organizacija, ona prvo počinje da sarađuje sa Greenpeace-om na nekoj osnovi. Znači, postoji neka vrsta saradnje, Greenpeace voli da se besplatno reklamira. Znači, mi organizujemo neku akciju, za tu akciju nemamo tehničke mogućnosti. Znači, nemamo ljude koji su spretni u planinarenju, u širenju tih velikih reklamnih poruka, mislim, reklamnih, da kažemo kako to ljudi vole da pokazuju rukama. Znači, ono, ti beneri su u stvari neke poruke koje Greenpeace širi. Oni to vole da šire na nekim velikim platnima koje alpinisti razapinju po nekim zgradama ili mostovima ili gde već. I obično se za to koriste iskusni Greenpeace-ovi aktivisti. Znači, iskusni penjači njihovi. Obično niko u regionu nema takve ljude. Mislim, ja srećno se bavio alpinizmom i speleologijom, pa znam dosta naših penjača koji su daleko bolji tehnički penjači od Greenpeace-ovih penjača, ali ne vjerujem, ti ljudi imaju iskustva baš u širenju. Mislim, oni su vrhunski za pranje prozora po zgradama i tako dalje. Verovatno bi brzo savladali taj trening, ali niko od njih to nije radio, nije bilo potrebe. Ali, mislim, mogli bi oni to da odrade uz malo treninga. Dobro, ali ako si ti radio u Greenpeace-u i od toga si živeo, imao si tamo svoju platu? Ne, ja sam radio ovde, imao sam svoju platu, ja sam imao mogućnost da iskoristim, znači, za spremanje magistarskog ispita, imao sam 2 meseca odvrenog slobodnog i onda sam uzeo godišnji odmor i povezao to. I to si radio besplatno? Ne, pa dobio sam naravno platu. A ko te je plaćao? Ako Greenpeace... Ne, ja sam radio za platu. Ja sam radio za platu u Greenpeace. Da, ali kako Greenpeace ako... Greenpeace International. Greenpeace International ima odeljak koji se zove Marine Services. I oni stalno, imate da nađete stalno na internetu, znači uvek su na tim brodovima Greenpeace-a trenutno operišu u Marine Services-u taj brod na kome sam ja radio Greenpeace, MV Greenpeace, baš se zove tako brod, i otišu u muzej. Znači, više ne operiše. Umesto njega je uveden nov brod koji se zove Esperanca. Znači, veći, jači, bolji brod. Esperanca radi umesto MV Greenpeace-a. Postoji jedan Arctic Sunrise se zove, drugi on je manji brod. I postoji čuveni Rainbow Warrior, on je jedrenjak. Da, ali ko kupuje te brodove? Ko plaća ljude koji rade za Greenpeace? Pa evo da vam kažem podatak. MV Greenpeace je kupljen za pesmu dolar. Znači, platite nam dolar i otvorite nam pesmu i dobit ćete brod. Aha, znači, postoje dobrotvori koji vole da se očuva planeta. Znači, Greenpeace postoji zahvaljujući bogatim ljudima koji pomažu tu organizaciju i članarin. Naravno, zahvaljujući tim članarima, zahvaljujući prodaji majici. Veliki, veliki deo fondova koji se sliva u Greenpeace je od prodaje tišorca, ono. Znači, Greenpeace se sastoji od gomile entuzijasta koji žele da spasu planetu. Da, da. Koji su raznih zanimanja i koji su iz različitih pobuda se našli na tim brodovima. A zašto su Greenpeace samo brodovi? Ne, tamo na to. Brodovi predstavljaju elitu Greenpeace. Znači, ljudi koji rade na brodovima, oni predstavljaju krem Greenpeace-a i oni su u principu šminka koja putuje po svetu i dobro se zezva. On organizuje žurke i učestvuje u akcijama koje organizuju regionalni Greenpeace-evi. Znači, priča je ta da regionalni Greenpeace-evi organizuju akcije i onda sad uplovi brod, organizuje se žurka, napravi se dobro zezanje i onda sutra idemo u akciju koju je organizuo regionalni Greenpeace, a brod je tu da podrži tu akciju. Dobro, a da li Greenpeace ima i svoje avione, kamione, helikoptere? Ima, avione, kamione, helikoptere, sve ima. A znači sve ima? Sve ima. Pa Greenpeace je u stvari... You name it. Kako ide ono? You name it, get it. Nije problem uopšte. Šta god kampejner zamisli. Kampejneri su ti glavni mozgovi kampanja. Znači, koji osmišljavaju kampanje. Znači, cifre od nekoliko miliona
evra, dolara, čega već. Dobro, u okviru jedne kampanje su ništa. Pretpostavljam da ljudi koji su u Greenpeace-u. Znači, ceo što se priuči što veću medijsku pažnju da. I pomeriti svest što više ljudi na planetu. Da, pretpostavljam znači, da je za ulazak u Greenpeace, da je za ulazak u to, kako da kažem, da ne može bilo ko da se time bavi. Moraš da budeš obučen za to. Da bi mogao da radiš neke takve akcije. Moraš, pa, naravno, da budeš, moraš da budeš u kondiciji, moraš da budeš zdrav, moraš da... Pa, ne mora. Mislim, bilo je tu, recimo, jedna od ljudi koja je bila oficir broda na Greenpeace-u ima jednu nogu. Pa šta će ona tamo? Pa, mislim, žena. Znači, žena. Tamo ima i žena. Da. Aha. Da, ima žena zmajeva. Ima žena zmajeva. Da, a čak, izvini, šta je radila osoba bez noge? Osoba bez noge. Ta osoba bez noge je bila u stanju da se popne na tanker, ono, ili... Ali bila je vešta, moraš biti, dakle, da, vešta. Pa, određeni nivo veštosti za određene zadatke. Zavisi šta vam je zadatak. Pa, znači, tu ima i žena i muškarac. Da, ovaj, pa recimo, zezati, recimo zore, kampener... Pa, naravno... Ja sam mislila da sam muškarac. Zavrličim na nekog koji mi se smara u životu. Sa bilo čime. Da, baš interesantno. Naravno, zezanje je stvarno vrhunsko. A pritom pomoć da, planeti, da. To je pre sve grupa vrlo inteligentnih ljudi koji... Dobro, a šta se onda dešava sa tim pobijenim silnim ribama u Danskoj? To je stvarno jedna katastrofa i eto to ne su snimci... Ne znam, ja sam vidio, on neko mi poslao neki snimak preko neta. Pa strašno, to ne može za Crveno more, neki, to ne može neki zaliv pun mrtvih delfina, mislim, neka je za užas. I šta onda, je li tu nešto radi Greenpeace? Pa, naravno da radi, mislim, ono, svuda gde se vidi nešto što bode oči, što smeta čoveku, to se, znate kako, mislim, osnovni princip rada Greenpeace je okupljanje ljudi i diskutovanje, mislim, to se na englesku zove brainstorming, ono kao, neko prikaže problem i sad se okupi nas 10 i kao, zajednički analiziramo problem, znači, to je problem, aha, dobro, gde je to? Aha, to je tu, kao, pa sad ima neku ideju, šta bismo mi to mogli da uredimo, kako bismo mi to... I onda svako iznosi neku svoju ideju, kako bi on rešio to, šta bi mogli, kakva bi akcija to mogla da se uredi, kakva bi kampanja to mogla da se napravi. I onda, znači, zajednički se proanaliziraju sve te ideje, bez obzira koliko da na prvi pogled izgledaju suludo ili čudno ili totalno promašeno. Znači, u svakoj ideji se traže dobre strane i loše strane i mane i vrline i onda se znači zajednički dođe do neke totalno nove ideje ili nekog totalno novog rešenja koje na kraju ispadne ono krajnje rešenje. I koje... Gde je centrala Greenpeace? Centrala je u Amsterdamu. Znači centrala Greenpeace International je u Amsterdamu. Ranije je bila u prvom komšiluku kuće Ane Frank. Ako znate, ona kuća, Ane Frank, ne, da, dnevnik Ane Frank. Dnevnik Ane Frank. Da, da je to. Da. To je bila, ali su, to je skup de Amsterdam, sad su preselili negde drugde, nije više to. Sad ne znam gde. Glavno, odatle je to sve poteklo. Ne, ne, to je sve poteklo iz Kanade. A sve je poteklo iz Vancouvera. Poteklo. A zašto onda nije tamo sedište? Pa zato što je u Amsterdamu marihuana legalna. Sačuvaj Bože. Pa ozbiljno, mislim, ono, to su hipici koji su želeli da ih niko ne smara glupostima. Znate, ono, kao, dosta njih uživalo marihuanu i onda jednostavno, kad neko ima protiv Greenpeace, onda će se uhvatiti, recimo, za takvu činjenicu što neko od njih puši marihuanu. Onda je dugo godine vredala ono, priča kao, to su oni naduvani hipici koji, kao, idu okolo i bore se za... Mislim, jednostavno, stav, ono, kapetana na brodovima, bolje mi posao da bude naduvana nego mi bude pijena. Ako, mislim, moje medicinsko stanovište i gledište je vrlo slično tome. Ali, ono, ne znam, ja ono, ne odobravam to neko menjanje svesti kao postizanje cilja i promašaj. Dobro. I šta mi da uradimo da u Srbiji dobijemo jednu takvu organizaciju? Pa, za početak, ovi ljudi koji su se prijavili na sajt da hoće, a ima ih, koliko vidim, preko 23.000. Da. Ima drugi sajt sa skoro 1.000 ljudima. Pa to ništa ne znači. To je 24.000. Pa ja mislim da treba poslati
neki cirkularni e-mail ili ono poruku. Ja vidim da ja sam se učlanio neke druge grupe i vidim da te druge grupe šalju poruke svojim članovima. Evo ovako, to je jako smešno to što ti pričaš. Ja na mojoj grupi za prava životinja, evo samo da vidiš gde živimo, šta je Srbija. Ja imam jednu grupu koja se zove Peticija za prestanak ubijanja pasa u Srbiji. U njoj ima 36.650 ljudi. Početak te grupe piše potpišite peticiju, pošto postoji jedna peticija napravljena na onom Care2 petition sajtu i od 36.000 ljudi u grupi potpisnika na peticiji ima 9.600, od čega možda 4.000 iz te grupe koja je kliknula da uđe u tu grupu, je li tako? A ostalo su prijatelji prijatelja, ljudi iz inostranstva i oni ljudi do kojih dolaziš na neke druge načine. Znači, srpska svest se završava na kliku. Ja sam kliknuo i nisam se potrudio. Ja jednu macu ne mogu u grupi od 36.000 ljubitelja životinja, da udomim, jer svi vole životinje i svi kažu jao mukice, jao slatka, jao divne, ali niko neće da je uzme i niko neće prstom da mrdne. Drugim rečima, taj put je dobar ja samo želim da čujem mišljenje. Taj put je dobar utoliko što ti zaista možeš 30.000 ljudi da edukuješ time što ćeš postavljati tekstove na toj grupi, što će oni čitati i što će se od 36.000 ljudi njih 9 priključiti toj ideji. A za početak 9.000 ljudi nije mala stvar. Ne 9.000, mislim, Greenpeace je ostalo njih 12. Njih 12, jesu. Znači, ono, možda i troje neko dovoljno. Jeste, da. Sve pitanje kako je akcija u pitanju. Pa eto, konkretno taj dečko koji je admin na toj grupi, koji je meni i rekao da se obratim tebi, on je ždrnja, jel da? Da, on je rekao kako ne može nikako da dođe do tebe jer on ima neki problem s kompjuterom i svaki put kad hoće nešto da ti napiše, njemu se to izbriše. E, onda je rekao meni, ajde probaj ti, a pošto za mene ne postoje prepreke, ja sam odmah došla do tebe i meni se jako dopala ta ideja. To je što je moj omiljeni psihijatar, kaže, nema neosvojivih tvrđava, ima samo loših osvajača. Samo loših osvajača. Dobro, ja sam očigledno neki dobar osvajač. Te mi tako dođu smo jedno do drugog i možda je ovo stvarno neka emisija koja će, eto, svi ljudi koji je budu gledali su čuli, svi ljudi koji gledaju našu emisiju, čuju šta mi pričamo, o čemu mi pričamo, pa onda i ti ljudi koji su na toj grupi. Mislim da je možda dobra ideja da se napravi jedan pravi sajt koji neće biti neka grupa na Facebooku, nego će biti neki sajt koji će moći da obaveštava ljude o našim idejama i možda onda treba napraviti neko cirkularno pismo tim nekim ljudima koji kod nas imaju novac i koji bi možda hteli da podrže tu akciju, pa da i mi krenemo tim putem, jer money makes the world go round. Ako nemamo novac... O tome ćemo pričati u Čečilu. O tome ćemo pričati u Čečilu kad budemo ručali posle emisije. E sad, da li je jedan mali crv avanture koji ti u svakom slučaju imaš u sebi, čim si bio profesionalni ronilac. Imam veliki crvavanture, samo što imam veliki šraf u kolenu. A imaš šraf u kolenu. A što, šta si radio? Polomio sam nogu na skijanju. Pa dobro, znaš kako, možda će taj tvoj crv pojesti. Ja skijam meni sa tim šrafom samo. A skiješ sa šrafom? Samo sad imam rame sam operisu. A koliko si visok? 188. A meni se čini da si 194, tako mi izgleda. Da nisi porastao u posljednje vreme. Ne, nego sam se ugojio. A ugojio si se. Ne, u stvari, ne, znam šta je. Svi ljudi koji imaju dugačke noge, a ti imaš dugačke noge, automatski izgledaju viši od onih ljudi koji nemaju dugačke noge. Da, imam izuzetno dugačke noge i izuzetno kratak vrat. Kratak vrat, da. Znači, vučete taj život avanturistički. Koga to ne bi vuku, to ono ko proba, ono, gore od droge. Gore od droge, da. I postoji mogućnost da ponovo tamo odeš. Kako da ne? A da li ti kao ličnost, kao neko koji je već bio u Greenpeace-u, kao neko koji je na neki način sastavni deo tog
velikog Greenpeace-a, imaš onda neka veća prava da pokreneš taj Greenpeace u Srbiji? Pa, verovatno da bih imao, u stvari ne bih imao prava veće, nego bih imao bolje kontakte samo. Ja sad imam neka totalno druga, ono, imam potrebu da odem, ono, javljam se, ono. Da. Da moram da odem u Amsterdam, sad noć veštica, pa tom prilikom baš mislim da pokrenu neki posao oko skupljenja fondova za Greenpeace. Naravno, Greenpeace nije operisan toga da im neko skuplja fondove za džabe. Tako da planiram da idem tamo da obnovim te kontakte i da pokrenem lep posao ovde, u Srbiji, vezan za Greenpeace. I mislim da ću u novembru ići za Amsterdam i da ću, ono, da krenem u tu priču ozbiljnije malo. Mislim, do sad sam čekao, ja sam ćerke obećao svoje obećanja i ove, kažem, moram budem Deda Mraza ove godine, zato verujem u Deda Mraza. Aha. Tako ispunjavam želje. Ja sam joj obećao, ako očisti tu prvu godinu na fakultetu, da... Češ da je vodiš? Neću da je vodim, nego ću joj nađem posao u Greenpeace-u, odnosno da volontiram u Greenpeace-u. To mogu odmah da joj sredim, nije nikakav problem. Ali da joj nađem posao, menici, da joj nađem posao. Da, na taj način ćeš... Znači da joj omogućim samostalnost, ono da... Na taj način ćeš i u stvari potpuno promeniti život. I ona, verovatno, će otići nekim putem kojim ne bi otišla da nema tu šansu. Pa to je njena želja, mislim. Ako je to njena želja, ja sam neki Deda Mraz, onda je red da je Deda Mraz ispuni želju. Da. Samo, znate, ima jedna problem sa željom. Pazite što želite, možda da vam se ostvari. Je li tako? Da. Svaka želja ima svoje nus pojave i neželjene efekte. I svaka terapija, ono, u medicini. Jeste. Malo pre sam videla na kameri ovu moju knjigu, novu koja se sad pojavila. Ona se pojavila na svim kioscima u našoj zemlji, štampinim i presinter možemo se menjamo za knjige, ja vam dam jednu moju i meni ja bi jako vola da mogu da ti danas, ja obično poklonim gostima knjigu, ali nemam jer sinoć sam išla na tu televiziju Enter i ponela sam sve knjige koje sam imala u tom trenutku u kući da dam Tijani Mandić koja je recenzent na mojoj knjizi i gostima koji su bili osim mene u emisiji, ali obećavam da ću ti poslati knjigu. Ma da mene taj muškaraca ne interesuje, više mi interesuju žene. E pa ja sam pišem drugu knjigu koja se zove Udate kurve i ljubavnice kučke, da, pa će te ta knjiga verovatno interesovati i nju će ti dati. Sad mi postavi neko pitanje za kraj. Menjamo uloge. Menjamo uloge. Gde je ta rupa da bacaju te životinje? Baš bi volao da vidim tu jezu. U Kaću. Može da se priđe. Stočna jama u Kaću. Da, otprilike Kać je pred ekološkom katastrofom. Mislim, to ne bi bilo loše snimiti i poslati... To ne bi bilo loše snimiti i također predlažem da snimiš nelegalizovanu šinternicu na đubrištu Novog Sada, koja nema građevinsku dozvolu i u vreme Maje Gojković je sazidana, a još uvek nisu ništa uradili da ona bude srušena. Tu ubijaju životinje injekcijama deterđenta u srce i polužive bacaju u nelegalizovanu stočnu jamu. Ja se ne razumem u te stvari. Mislim, imaju ljudi koji su plaćeni da rade taj posao i znaju ga fenomenalno. Da se otvori neki sajt ili nešto na internetu gde bi se takve stvari po Srbiji skupljale. Pa ja upravo to imam, sa 36.000 članova. Da, svi kažu jao strašno, ali niko ništa ne uzima, ali niko ništa ne radi. Ali pošto kao što vidite, nemamo vremena za gubljenje, kao što piše na mojoj majici, meni se jako dopada tvoj predlog da odemo i da snimimo tu stočnu jamu u Kaću i da snimimo tu nelegalizovanu šinternicu na đubrištu grada Novog Sada, jer uglavnom ljudima ne daju tu da uđu. Ali kad mi dođemo kao Greenpeace, mi ćemo to snimiti. Da, nećemo doći kao Greenpeace, nemamo prava, ali možemo doći kao neka organizacija koju ćemo oformiti. Mislim, moja bivša žena imala svoju neku nevladinu organizaciju, čak i pokretala neke ekološke akcije. Moja Sava nije deponija. O tome ćemo se sve dogovoriti u Čerčevu na ručku, zato što je naša emisija kraj.